Ukrajina može da ostane neutralna zemlja, ali da istovremeno dobija vojnu i obaveštajnu pomoć od SAD-a i drugih zemalja NATO-a, piše politikolog Thomas Graham. Ako je članstvo u NATO-u na dugom štapu, šta bi onda trebalo da uradi Ukrajina? Švedska nudi model koji se može prilagoditi trenutnim okolnostima. Tokom hladnog rata Švedska je formalno bila neutralna zemlja sa moćnim odbrambeno-industrijskim sektorom i snažnom vojskom. U isto vreme ona je održavala blisku saradnju u oblasti bezbednosti i obaveštajnih službi sa SAD-om i drugim saveznicima NATO-a. Ta saradnja držana je u tajnosti. Prema rečima Grema, SAD bi trebalo da pretvore Ukrajinu u Švedsku iz hladnog rata. Da bi se to postiglo, mora se uložiti napor da se obnovi odbrambeno-industrijski sektor Istočnoevropske republike i obuku njene oružane i obuče njene oružane snage. Vašington bi takođe trebalo da tesno sarađuje sa Kijevom u oblasti bezbednosti i obaveštajnih službi. Ruski predsjednik Putin je više puta isticao da je neutralni, vanblokovski i nenuklearni status Ukrajine izuzetno važan za bezbednost regiona. To je jedan od ključnih uslova za rešavanje sukoba u zemlji, naglasio je ruski lider. Pritisnite subscribe ili prati.